Dobro, interesantno. Dobro, kada se naljuti se čovjek, što se kaže. Kako vama deluju sve ove ljubavne priče u zadruzi? Kada pogledate sada i ovo što se dešava i brak Dalila i Dejana, i Mensur i Milica, i razne Janjuš i od njegove devojke, i Marko Osmakićica, jer vam je nekako drago što Davor nije ušao ni u jednu ljubavnu priču. Da, drago mi je. Ja nekako sve čekam da pogledamo sve, pa onda je po to spinu. Drago mi je. Ja mislim da je bolje da je ušao u neku priču. Da je ipak bolje. Da je bolje da je ušao. Pa lepo kad se čovjek zaljubi nekako kad ima... Nešto je trebalo, ali ajte. Nešto je trebalo. Nema Sokina. Šta kažeš Sokina na Mensura i Milicu? Za Mensura i Milicu. Pa mislim da je to malo prenagljeno. Osim što im treba, što je Đedović rekao, veći pokrivač. Njega nisam slušao danas, pošto idem sa puta. Pa dao im je samo savjet da im kako treba. Aha, odlično, dobro, ako treba veći, okej, nije problem. Đedović zna što treba veće, što kraće. Tako da, svakako, oni su jako za kratko vreme ušli u vezu. Ona ima 17 godina. Seks je prvi pao posle tri godine, posle tri dana. Već sam otišao u krevet polako. Previše je, govori ljubavi, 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 ljubavi kafa, ljubavi ovo. Kao da potenciraju to mnogo, jel? Mislim da tu gde ima previše, gde se izgovara previše ljubavi, mislim da nema. To isto ko kada je čovjek neveran pa kaže svaki dan ženi donosi cveće, nakite. To znači da nešto tu neštima. Neštima, dobro. Zavisi kako iz čijeg ugla, vidjet ćemo šta će se s njima dešavati. A sinoć je u zadrugu ušla, kao što i sami znate, Tara Simov. Videli ste Matejin izraz lica. E, već je ubrzo Tara tražila Dinu da joj pomogne oko nameštanje kreveta i da li tu već sad ima nekih simpatija ili ne i šta će biti, hajde možda nam nešto kažu i naredni minut.